ti si bio killer i čistač. Šta to znači u Nemačkoj? Pucer i čistač. Šta to znači? Znači, sad nešto uradi, znači ubiješ i ne može da te ne otkrije, na primjer, otiski prsti i ovo ono. Znači, ima take stvari koji rade samo pucači, a ima čistači. Razumeš? Znači, oni posle mene kad nešto uradim, ja se sklonim, znači oni sve obrišu ovo ono, tu nešto namesti, ako je nešto provali, još pogledaju ovo ono. Znači, ja sam to samo ovdje. Ali nisam radio to nikad, ali sam bio spreman. Pa vidi ovako, ja kad sam otišao, ja sam, na primjer, ti Manu Pešut, to mi je bio ko otac, već je da ti pričao, to možeš pogledati u ona pisma. Ja sam kazao, gospodin Pešut, ja sam spreman da budem gori od Dragiše Kašikovića i odam srce. I ne može više niko da puži prst na nas. Pa kaže, šta ćemo tu biti? Napravit ćemo mi, vrate mi. Ajde da probam. Ali onda je on kazao, ko što su ovi imali trojke, razumeš? To je Sopo u Americi, u Briselu. E, to ćemo mi, samo će mi biti po jedan, znači nije, niko neće nikog znati. Čak šta možete da budete na istom zadatku, ovaj put su iz ove zgrade, ovaj iz one, razumeš? A da se ne vidite i da ne znate ko je šta. Da bi bilo 100%. Jer mi smo taki, mi smo jako loša nacija sa Srbije. Srbina će da prijavi Nemačkoj policiji. Ali to nije nekad bilo, brate. To nekad nije bilo, gospodine. Kako si ti otišao na obuku za pucača i... Vidio ovako, kako sam otišao na obuku. Znači, tamo u Nemačkoj je sve dozvoljeno. Znači, imaš klub, imaš firmu, gdje, brate, ili mogu da ide da trenira, mogu ovo. Upiše se za streljaštvo, ja ne mogu da nosim kući pištolj. Razumeš? Ali odem, uplatim što mjesečno, toliko i dolazi. Razumeš? Ako ne znaš da pucaš, onak ti imaš, razumeš, pored tebe, razumeš, koji ti obučava, kako, u kom smislu, kako ruka ide, kako, šta, s kojom rukom, levom, desnom, kako iza leđa, kako ovo, kako ono, znači sve ima ljudi koji ti obučavaju. Ne pitam tebe zašto, njemu je bitno da uzme lovu, razumeš? Na koga ćeš ti da pucaš? Ma tu njega ne interese, ne pitao mene, on vidi tamo da živam Tubić, znaš, on tamo vidi živam Tubić, ne zna ni da sam ja Srbin ili Hrvat ili musliman ili ovo ono, ili da sam Grk, nemam pojma šta sam. Razumeš? Njemu je bitno da odradi 45 minuta. Plati pa pucaj na koga hoćeš. Jeste, brate mi. Poslije ako pitaju, kaže, jeste bio kod nas. To ti ko kad ideš u školu za metalostrugara, razumeš? Znači, završio se i on kaže, odlični ste. Obučen si za pucanje. Ma nema, brate mili, ja sam Krko, brate mili. Među, evo sada odemo negdje gdje se ne vidi, da vidiš šta radim, razumeš. Jesi u treningu za pucanje sad? Ma kako nisam, brate, do života, do kraja mog života sam, razumeš. To ne mogu zaboraviti nikad, razumeš. Samo sam kazao da neću na Srbe da pucam. Ako su ti udbaši, ako je to sve, da neću na njih da pucam. Jer ako budemo nastavljati da pucamo jedno na drugo, pa jedno u nas neće biti, brate mi. Razumeš? Sad će ja ubiti ono, onaj će ubiti onog, onaj će onog i mi stalo tako jedno drugom ubijemo. Pa znaš ti koliko je krcom pobio Srba po Šumadiji, po Srbiji? Što mu je to treba? Ali uglavnom je UDBA ubijala emigrante u to vreme. Pa emigrante, brate mili, razumeš? Čak je šta ubijala, pa eto ti, na primjer, tog Slobodana Mitrića zvani Bob. Da si u novi. Znaš da su njega teli da ubiju. Zato što nije ubio Vladu Dapčevića. Pa što nije, jeste, brate mi, nije izvršio zadatak. I on rokne dvojicu, trojicu rokne jednog Valdarani. I završi u zatvoru Hvala. I završi u zatvoru i tamo, da ti ne pričam šta je bilo, znaš, neću sad. Ti si u prepisci bio tim. I onak je u zatvoru, sumlja se, priča da je pristao na neke službe da radi ovo, žena je njegova bila jevrejka, a ti znaš šta su jevreji? Jebali su majku cijeloj svetu, razumeš? I žena mu je bila jevrejka, umrla je pre 4-5 godina. Šta je tebi pisao Bob Mitrić? On je bio meni karate, video, Bob, ako tamo Titov ima, agenci. Tamo ima u onim papirima da sam ja generalni sekretar srpske armije. On je komandant, general je Nikola Kavaja. Ja sam sekretar, Dragoljub Đokić, ne mogu da ti kažem, ima tamo piše, vidit će, razumeš.
Ja pošaljem Pešutu, kaže meni Pešut, znaš ti ko je Slobodan Mitrović? Ja kažem, znam. Pa kaže, nemoj tu biću sarađivati, tu su, ne sarađujem, ja hoću malo da ispitam šta i kako, razumeš? Pa ću da javim. Ti si znao da je on ubica UDBA? Kako ne, brate mi, da razumeš? I kaže meni Mane Pešut, Tubiću, ti si taki. Tebe ne može niko promijenuti, ja sam tebe studirao. Tog Slobodana Mitrića ne može niko promijenuti, on je profesionalni ubica. Jer on je školovan od 15. 16. godine. Znaš ono, komunizam i zdrav. Eto kad su ubili, tebili vladu da ubio, to je bio komadant tebi. Ono znaj koliko je sati, razumeš. Samo onaj dan danas se ne zna zašto nije ubio vladu. On je bio kod njega u stanu sve i ovo ono. Da, pričao mi je Vlada Dapčević da je došao i da se sažalio kad ga video sa malom kćerkom, video jednom slomljenog čovjeka. Sinko, i ja on je odbio prvi put zadatak UDBA da likvidira nekog imigranta i oni su poslali eskadrone smrti na njega i on je ubio dvojicu od te trojice i završio u zatvor. Yes. Šta je on tebi pisao iz zatvora? Nije on meni se javljio iz zatvora, on je tek aktivirao se, malo se povezao sa emigracijom, kad je izašao iz zatvora, razumeš? I on je priznao i napisao nekoliko knjiga, bio sam Titov ubica i on objasnio je šta on to, je radio. On je taj i to, razumeš, on to ne taj, on i dan danas kaže, na primjer na njegovim sajtima imam ja tam neko komšiju, znaš, pojde na kompjuter, pa se dopisujem ja tamo nešto. I mene jednom napadne, kaže, nisi ti Živan Tubić, kaže, ti si neki ovoj onaj, ti si isto bio udbaš. Ja kam su vodene, brate, pa za mene znaju vrapci na grani, bre, ko sam i šta. A ti ostani ono što jesi. Ali sam mislio s njime da napravim, pošto je on... On je u ono vrijeme kad je to išao kod vlade da ga ubio i kad je ubio te udbaše. Znaš šta on bio? Zver. Znači, on je bio taki čovjek koji je mogao sada da prileti ovdje, da ti ne priču. On je toliko trenirao, znaš, sad je on i cuga i valjda se drogira, ne znam, nije čuda Bože, razumiješ, bolestan ima rak, valjda, ne znam. U ono vrijeme on je bio zver, znaš šta znači zver? Kida sve živo. I onda je bio pametan, pa da je tako da je došao, da je otišao kod vlade, da kažeš, deda neka tebe, razumeš, i da je došao na našu stranu, da je ispričao sve. I onak se sa njime se moglo dobra stvar napraviti, razumeš, kao tako. On je mogao da nas obuči, razumeš, i da ti ne pričam, bre, to je zver bila, bre. Je tebi davao neke savete za komandoske? Nije mi davao savjet, on je obično, znaš kako on je pričao, tako, kako bi ti kazao, kako je pričao, nepovezano, znaš. Jednom piče, jebat ćemo i majku, jednom ovo, ono, onak drugi put piče ovako, onak treći put ovako, razumeš, i tako, razumeš. Inače, sve malte ne obaveštenja i sam imao protovo tog Dragoljuba Đokića zvani Đokini što pisao te ove knjige o Titu, razumeš? Zavljena se. On je iz Leskovca, sad kad ti budem kazao, on je poljoprivredni tehničar i bio je tu u Kovačici u jednoj zemljoradničkoj zadrudi, razumeš, kao traktorista, razumeš. I bio aktivan član Saveza komunista i znaš i ovo ono, i uda se, oženi se sa nekom Slovakinjom, razumiješ. I sad kad je dobio sina, a znaš kako Leskovčani ne kažu Jovo, ko Bosanac ili Jovan Kvode, razumiješ, Jovke. I sad se unuk rodio i sada deda misli Jovke da je Jovke. I od oni u goste, u Leskovcu. Vjeli, kaže vre. Kako mu ime? Kaže Roberto. More marš, kaže, u pičku materinu i ti, Roberto, i Ana, i sve istara napolje u pičku materinu. Roberto u Leskovcu da bude. Napolje si u pičku. I onda su vrati u Kovačicu, koje te ženine, familije i to ovo ono. I sad je on prodavao prašak za buve, prodavao, ono i kažu, pampure za flaše, ono kad je izašlo, razumeš. Znači, svašta radi u životu. I za 80. ja mislim, rođendan Tito napiše, posveti knjigu Titu. To ima tamo, to je stvarno tako. I oni sad, to nije
To je bio pečat maršalarski, razumeš, i neko je, to je potpis možda ima od Igor Georgijevni, ali nego sam udare pečat, ne verujem ja da je to, možda i Tito je potpisao, ne znam. Uglavnom, on je taj imao zahvalnicu. Zahvalio se Joki Dragoljubu, zvani Jokinu, pisu, to, šta ja znam, to. I dole pečat, to ti ovaki pečat jebote, onaj maršalarski, razumeš. I sad njemu sine, razumeš, ko Leskovčani, Leskovčani, nešto da napravi od tog pečata. I on šta će da bude, napiše on knjigu još jednu, kako deca treba u školi da uče o Tito, o komunizmu, ovo ono. Jole se skocka, razumeš, i dođe u školu. Dobar dan, dobar dan. Gde je direktor, kaže tu i tu. Kaže, ja sam Zdravko Đokić. I pokaže, one ne smije ni da gledaju te pečat u pičku mater, direktor škole. Na šta je bilo onda, bre, maršalarski pečat? A to je bilo fotokopija, razumeš. I sad Đokić kaže, koliko ima tu učenika, bre? Kaže, 540. Fiću je imao, ono je da u Fiću izbori 540 knjiga. Za tri dana dolazim, 5000, uzmimo, ja ne znam koliko je bilo, ali ajde da bude 5000. Za tri dana dolazim, kaže, hoću za 540, 550, zavisi koliko ima đaka, po 5000. Ja sam to, sjećam se kad sam išao u školu, da nam dođu neke knjige, nam daju za lektiru. Šta je on u Nemačkoj radio? Njega su provalili, on je, na primjer, iz Nemačke, znaš šta on u stvari te? On je imao 13 knjiga napisane o komunizmu, o Titu, raznim, po pitanju komunizma, znaš, o tim radu komunističkim, kako ovo. I on je teo posle to da nije, da nije Tito, da je Draža, samo te knjige da... Samo je promijenio ime u knjigama o Draži, kao što je ranije hvalio Tito, sad je hvalio Draža. Tačno. U istim knjigama, sad? Isto, vrati me, razumeš, eto je ono da znao. Međutim, kaže meni Mane Pešo Tubiću, javit će ti se Đokić Dragoljub, stigo je, kaže, u emigraciju, kaže, tu je u Mihinu, pogledaj šta i kako, razumeš. Kaže, ja sam mu poslao tvoju adresu, kaže, on će se tebi javiti i otiđi malo, kaže, pogledaj. I stvarno dobijem ja pismo. Dragi mi moj brate po Kristu, znači imao bre, rečni, bre, kakvi to kad napiše, Đole kad napiše, to sedneš na djupe, bre. I on tu napiše, ja reku, kod koga ja ovo idem levac, jebem, ovo je neki opasan u pičku. I sve oko Hrista, oko ovo, ono, ja to ne znači. Odem ja kod njega, to je bio lager za izbjeglice, koji ja di što sam bio u lageru, samo sam ja bio u drugim lageru. Pitam ja tamo, onog portira, ovo, ono, kaže, uzimo drugi, treći sprat, nije važno, ta soba, ta i ta, ja odem. Otvori Đokić, on mlađi od mene, ali je stariji 2-3 godine. Ima bradu, ali štucovanu bradu, razumiješ. Ja kam Dragoljub Đokić, kaže da, reko Živan tu. O, Živan je izvolio ovo, ono. Šta piješ? Rekao, no daj neku rakještinu, rekao, pičku umate da čupam. U ono vrijeme sam pio, sad ne pijem. I sad mi tu počne, pita on mene ovo, ono, odmah on mene pita kako za papir. Ja kažem, vidi ovako, Dragoljube, ja koliko sam ovdje i šta radim, šta sam uradio do sada, nema papire. Ako hoćeš da dobiješ papire, moraš biti pevač. Znači da radiš ili za Nemce, za Engleze, za bilo kogo, ovo, ono, nešto, da odsinkaš nešto, da pevaš ili to, ovo, ono, i dobit ćeš papire. Ja to neću, brate mili. Može da se desi slučajno da bude nešto u Srbiji, pa da se ja vratim u Srbiji, pa da me tapšu kao četnika. A kaže, šta si radio tamo? A to mi je dao savjet Mane Pešo. Tubiću, izdrži, svi ćemo te mi izdržavati. Pa ja čim dobijem pismo iz Amerike, ja odmah šmetim. Da nema para. Ma odmah svako bre, 50, 15, 20, 50 dolara, razumeš? Doktor Tomović je bio najbolji. Imane, pogoliko puta, po 20, po 30, po 50 maraka mi pošalje, razumeš? Šta je Mane Pešut radio? On je bio vođa Nemačkog obranka Srpske narodne odbrane. Pre nego što je postao predsjednik Srpske narodne odbrane, on je bio samo član, razumeš?
nije se bavio nekim vrkom. Ali, znaš, on je bio omanji čovjek, omanji, obično ti omanji ljudi, oni su kurčeviti. Razumeš. I kad je ubijen Dušan Sedlar, niko nije smeo, UDBA je prijetila, kogod bude predsjednik da će ga ubiti. Razumeš? I kaže, mane, ja ću. Sam se javio. Niko nije smeo, brate mi, da ti od njega. Onak mi je uzmio, na primjer, 85. godine. Bilo je sigurno 50-60 još ti emigranat. Ja tu mene ne pominje, znaš, ja sam ovamo, nego ti pravi emigranti koji su ostali od rata, razumeš šta je. Čime se on bavio? Mane, peš, to je radio kao neki službenik, šta je radio kod Engleza, to ti ne mogu ja kazni, nisam teo da ga pitam. Gde, u pošti je radio nešto? Pa u pošti neki kao službenik, šta li je, šta je radio, sad ne mogu UDBA da... UDBA je širila priču da on ima javnu kuću i da, ma to, jo, brate, i da od toga će... finansira, ma nema, četničku organizaciju. Ko je? Pa mi smo bili sirotinja, brate. Ne vidiš sada da ću ja i ti sednem da te odvedem u Dizeldorf da vidiš našu crkvu i naše prostorije Srpske narode odbore. To je jedna šupa nastršica, brate. Jesi bio kad god Dizeldorf u tim klubu? Pa šta je on financijio? A kako je on primao to što UDBA širi priču da je on pa ništa, ima javnu... Pa meni kaže Tubić, ja ne mogu nikom da sabrani, neka pišu, brate mili, razumeš, šta im ja mogu, razumeš. Ja ti, evo ga, sad ti se kunem, u šta hoćeš da ti se zakunem, ma kakvi ni on imao, nije prošao pored kurve, bre, a ne da je trgao, brate. To je bio jedan jako fini čovjek, razumeš. Dok Sveta Vidojević, potpredsjednik Srpske narodne odbrane, mi smo ga zvali da Sveta automat, koji drža automate, one za kockanje, znaš, bilijare, pokere, ono, pokere i pičke na tom veću po kafanama, jo, mi smo ga zvali Deda Sveta automate. Naprimjer, ja sam bio, on je bio potpredsjednik, ali ja sam za njega bio viši u rangu srca. Deda Sveta samo lovu, razumeš. Ja dođem kod njega, on imao prenoćište i ovo ono u kafanu držao, razumeš, tu kod Stuttgarta, razumeš. Ja dođem kod njega i on meni naplati večeru i spavanje i sve. Nije finansirao zbog srpstva? Ma kakvi, prvo i prvo. Prvo deca i prvo? Mu, jedan je Petar, je umro, drugi... Ne mogu se da se setim kako mu ima. Oni su bili gore, ta dva sina njegova, Gorinek Švabe. Pljuvali bre na nas. Na Srbe? Na Srbe. A mati im bila Švabica. I poslije oseni konobarica mu bila neka Hrvatica. I ono ženi Hrvaticu. I ona mu otvarala poštu. Srpsku poštu, što piše doktor Tomović, vrhunski voditelj koji su vodili emigraciju srpsku. I ona otvara poštu. Ja kažem, Deda Sveto. Jednom ja zovem, znaš, Deda Sveto. Jao, Bruna! Rekao, jebo ti Bruno u majku. Kakav je Bruno pisao u materini? Rekao, ode Živan Tubić. Jao. To je dalje neki jebač bio i dalje neki ustaša pička će ga materi dati. Nema pojma ja šta je bilo. Predsjednik Srpske narodne odbrane u Čikagu bio je doktor Rajko Tomić. Jeste. On je radio kao ugledni lekar u klinici. Zarađivao je pristojno i od svojih para izdržavao Srpsku narodnu odbranu, koja je legendarna organizacija još od 19. veka. Stepan Stepanović je bio predsjednik Srpske narodne odbrane. Oni su nekada skupljali dobrovoljce. Borili su se za ujedinjenje Južnih Slovena i bili su mitska srpska organizacija. To se, kako bi ti kažem, za Srpsku narodnu odbranu, moglo se kazati četnička organizacija, ali nije se kazalo. Na primjer, Ravna Gora, ovo što bilo, znači to. A na primjer, Srpska narodna odbrana za vrijeme Prvog svjetskog rata je skupljala dobrovoljce. Ti znaš da su iz Amerike dolazili, danas Srbi beže iz Srbije, nekad su dolazili za Srbiju. Da se bore za Srbiju. I onog su oni, na primjer, tamo je bilo, uzmimo, u Novom Sadu, ulica Kralja Petra, taj i taj, i tu dođeš i ja kažem, Živan Tubi, to, oni kažu, za 15 dana javite se, brod polazi, razumeš. I pokranio, odeći ovom, o tom bavili se s totim, prikupljali za srpski narod i za Srbiju.
Eto bila srpska narod odbrana tako. Počeo. I posle to i dan danas. A kakvu si ti srpsku narodnu odbranu upoznao? Ja sam upoznao kao najčestitiju organizaciju. Ne, nemamo, ne, okej, ovo sve, razumeš? Samo ovdje je bilo. Znači, to je organizacija, znači, taj doktor Tomović, ja ne verujem da ima boljeg čovjeka. Taj Mane Pešut, ne verujem da ima boljeg čovjeka. Znači, to su mogli samo da vode i to je vodino računa. Ko će voditi? Zaboravio sam ko je u Kanadi vodio. Dobro, i šta je vaša ideja bila? Da kad Tito umre, vi krenete u zemlju da se borite za slobodu Srpske. Vidio ako bilo je 30.000 spremni, to je nisam ja vidio, ali sam slušao na primjer i kažem, znači 30.000 je bilo spremni Srba možda koji ne znaju srpski, a koji se osjećaju u srcu, razumeš da su Srbi, razumeš. Da dođu, da je Milošević, da dođu nenaoružani, da nam Milošević obezbedi na aerodromu pristup i da svi idemo za Knin, razumeš. Milošević se boje da ćemo mi da ga smaknemo, da ga krknemo, razumeš. I nije nam to dozvolio, razumeš. To je još pokojni Đujić, on je još bio živ, razumeš. On je to nešto, ima neki plan da se to... I onda smo mi svi prihvatili da idemo. Znači, 30.000 bilo spremno, 19, 20 godina, 30, 40, 50, možda je bilo neki Voj Milić. Imao 80 i nešto godinu, razumeš, ja bio dobar s njime, razumeš. Ja kažem, Vojne, ideš i samo kuvaš kafu. Ja kad ti svirnem, ja ću biti puškom i trljezac, ja njemu kažem. Kad ti svirne, znači donosiš mi kafu i postavljaš pored puškom i trljezac. Kaže, slušaj, ja ću biti puškom i trljezac, ti će biti moj pomoćnik. 80 nešto godinu, kažem. Oni su nevom... živeli u snovima da će doći do odlučne borbe za srpstvo i kad je 90. to se stvarno desilo, oni su već bili ljudi u ozbiljnim godinama i više nisu bili ni za šta. Vidi ovako, oni od početka kad su postali migranti... Od 45. oni sanjaju to. E, vidi ovako, od početka kad su postali migranti, ima neki koji su se zarobljenici vratili, razumeš, a ovi što se nisu vratili, što su ostali, oni, njim je bio cilj da se vrate u Srbiju. To je svakog bila želja. Tačka Nikola Joksimović mi je bio obećao. Sad ne mogu ja tebi da kažem, on je bio Crnogorac, ali je u Beogradu imao i tačno sam znao ulicu gdje ima familiju, imao je futrolu, pošto su oni razoružani bili, imao je futrolu od pištolja i opartačane oficirske i šajkaču mašnu, onu bez kokarde, razumeš, znači oni su morali da budu razvonali, poskidani sve, da odnesem toj njegovoj familiji, razumeš. Ako ne može onda doživi, da ja odnesem. Međutim, žena mu bila švabica i njega srce ga drmne. Ali niko od tih ljudi koji su sanjali oslobođenje Srbije nije se ni vratio. Znaš ko se vratio? Bio se vratio, nije se vratio u stvari, ali je bio tu u posjeti Vuga Dovo i izvačarili ga za 100 i nešto hiljada. Mara, kad je da Sveta Vidović, ne znam da ti znaš, kad je bio tu u Sava centru, ja znam, znaš kad je bio Sveta Vidović. I on dođe, kaže, Tuviću, majku i memem, šta su radili, reko, šta su radili? Kaže, uzeli mi 100.000 maraka. Pa ja kažem, kad imaš, što meni neće? Ti ćeš ti mečki na rupu, isi ti normalno, brate mi. Mogli su tam da tupuci. Jao, ja to nisam ni mislio. Pa reko, ti si sumlji meni, majke. Ali, krajem 80. godina, mnogi ljudi su iz Srbije dolazili na vaše skupove, i Vojislav Šešelj, i Vuk Drašković, i Dejan... Komlenić, Raketić, doktor Žarko Gavrilović, kako ste vi gledali na njih? Oni su... Vidio ovako, šta slušaš lijepo, razumeš, sve je bilo snimljeno, razumeš. Sve je snimljeno. Naprijed za Šešelja sam išao, pozvala me policija. Ja mu kažem, brate Milija, razumeš, ne misliš ti, ja iznajmio salu. I sad ta sala je, može da primi 1.000 i nešto ljudi, razumeš. Znaš koga se bojao? Šešelj. Jedino u emigraciji, na reč. Branka Bigović, jesi slušao za Branka Bigovića u vikendu?
Ne. On je Ljotić odbio, pokojni je sad sigurno. Branko Begović. Begović, da, u redu. Slušali se. On je ujak Don Branka Zbutege, čuvenog katoličkog sveštenika iz Kotora. Čiji brat? Ujak. Ujak čiji? Don Branka Zbutege, župnika iz Dobrote kraj Kotora. Ne, to ne znam. Dobro, a što se boje njega? Vidio ovako, znači Branko je bio taki na peru da nije mogao ni jedan svetski novinar da mu se suprostavi. Naprimjer, on je govorio engleski, francuski, nemački, ne znam ni ja šta, razumeš? Nosio je leti zimi slameni šešer i kuća na nulu. I nikad ne bi kazao da je to Branko. Ja kam, jel, tebe se boje, bi ga pišao ono. Pa še je, evo te leba. Znaš čega se bojio mi? Izvadi ovako, kremesu ovako, ovako. Branko kad napiše, oni se rugaće. A to što ćeš ti da pucaš, nema je ni veze, kažu sad. Ovoga se oni boje kad Branko napiše. Bio je, da ti ne pucaš. Što se Šešelj njega bojio? Pa da će mu dati kontru koji neće moći da mu odgovori, razumeš? Ili sve je mogo da zapuši. A vi ste bili odušenje kad je Šešelj govorio kako će Tita da izvadi iz groba. Pa vidi ovako, brate, on je posuđen emigracije, nisu se kazali to je Karađorđe, to je ovaj, on će ovo, on će osloboditi Srbiju, on će sve ove partizane, ovo ono, to će sve biti dokazano za Dražu, di će mu se spomenuti, da te ne pričam. Šta je on vama pričao? Da će tu Džukelu iskopati, da će u Užičkoj, 25 ili 25? 15. 15, da. Da će tu biti javni WC, da će tu Srbi da ceru, da pišaju, razumeš, da će to, da će ovo, ono. Ja kažem, rekao, doktoru će se naplaćivati to nešto, naprimjer u tim WC. Kakvi naplaćivati, kaže, nema tu naplaćivati, ima da ceremo i da pišamo, kaže, da, na njega, kaže, razumeš. Eto, on imao priču, žvala. I jeste vi bili oduševljeni kad on tako priča? Pa, čekaj, ja sam imao informaciju drugo. Znači, 95% od ti prisutni nisu, to je bilo urne bez trava. Oduševljenje, evo. Ma, to je bilo da ti repriju. I sad gledaj, kažu on meni, ja sam šajkaču kokard uvijek tamo nosio. Kažu on meni, Lale moj, sad ću da zagrijem ja masu, a ti ćeš sa šajkačom da probaš, da prođeš i da prikupam prilogu. Kako treba za komunista, ali ne može bez para. Revolucija ne može da se vodi, da se pa ruši. Ne može bez para. Pa ne može, brate mili, ali oni su pokupili para, ali nisu ništa uradili, razumeš? I on ti tu, naš, vidjaće, ono, i kaže. Može, kaže. Ti sa šajkačom kreneš. I on kaže, sad će naš brat Živan tu biti dugogodišnji emigrant koji je ovo, ono, odan srpstvu i četništvu, znaš, i ne znam ti ja tu priču njegov, ima on to, da, to je prefekta, razumeš? Ja krenem sa šajkačom, on je tupa. Prikupio nekih 7 i nešto i ljada. Lale slabo, kažu. Šta, malo para? Malo para. Ja kažem je, šta sada radi? Jeli, kaže, ko ona tamo što sedi? A to neka iskače, znaš gdje je kač kod Novog Sada? Anka neka bila. Ja mislim da i dan danas dobra. A onda kad je bila, ja je zvao Anka Korleanka. Znači, radila za sve. Za DB, za Ustaše, za Nemce, za Francuze, za sve bre radila. A ti znaš šta radi dobre žene? Znači, da ti ne pričam. Ima je za sve. Ma za sve, brate mili. I sad jebi ga, ona je tu moja zemljakinja, Novi Sad, kac, tu jebi ga. I Šešelj krene na nju. I sad slušaj. Nije brate radio sa mnom i Šešelj kaže meni ko je odmah on, znaš, vidio ko je i šta. Ja kam rekao, slušaj, to je moja zemljakinja, je bilo, odakle, ja kam iskaču. Kaži, pa bio sam ja sad tamo neku promociju, sam imao u kasi, znaš, i tamo su, to su sve čisto Srbi, razumeš, tamo imao Bosanac i star sedio. A pored nje sedi taj Dušan Erić, što sam ti kazao, iz Šačka. Kakvi za Šešelja? Višli možda 10 centima i za 10 kila teže. Kaže, ko onaj pored nje što sedi? Ja kao to njoj prijatelj.
ona vole tako korpulenti. Ja sam probao, ja sam njen komšar probao, ja nešto. Nisi ti ništa uradio? Ma ništa, nisam uradio, ona vole tako korpulenti. Ali kaže, ne smijem ja da se pojavim, kaže, bre, ona je razbijač u pičku mat. Ona ili ti kaže, bre, u pičku mat. I sada, kažemo, vidi ovako. Ićemo u Marajantu, neće se on ljuti, ja kao to moj drugar je bio. Razumeš? Ja sam usredio papire i sve, razumeš, i to, razumeš. Ne smijem on kazati, ja, ako kaže, ja, odmah ga šutam, ja, razumeš. Kaže, sad ja još jednom da zagre masu. Pa će kasti naša, kako je njoj ime, ja kažem, Anka. Sad će naša žena, naša ova Srpkinja Anka, koja je isto poznata ovo ono, daš. Ja njemu kao, nemoj da je puno fališ, bre, kao Srpkinja, ona radi, bra. Pa čuti, kaž, bre, lovu treba da skupim, da skinemo na govno po Beogradu. I on stvarno, razumeš, tamo priča šta je, priča šta nije. Sad se naša sestra Anka da ovo ono daš i ona stvarno krene, daj njom ja njoj šajkaču pičku mat, kad ona jednom ister se šajkaču priti. Vojvodu, razumeš? I kreće dalje. Ne puni 20.000, 18.000 i ne znam, ne znam nešto. Kaže, oni se vide, pa jebi ga, otkud ja znam, brate. Njoj hoće da daju tebi nešto. Pa neće meni da daj njoj, Danko, ono bre, ti kažem da ti ne pričam, brate, mili pičku mat, razumeš? I sad on mi kaže, zove tu da sedne kod nas za sto. Neka, ne mogu, brate, onaj će me razbiti, čača nije gota leba. Zovi njega, kaže. Ja kaj, manka, zovi tebi i Dulete da dođe tu ovdje kod nas. To ima tamo slika, ja mislim, tamo gdje. Dobro, i šta je bilo? I onak su tu tako pričali, onak su me išao kod tog ranka, gdje smo bili u kafani, ja mu peku palačinke, razumeš, sa orocima i borovnicu. Kaže, Lale, šta je ovo, pa pošto ne možeš da jedeš, moram ti reko ovo sad spremiti, pa ćemo naći neku mačku, pa ćeš obaviti posao i ovo. E, tog puta je bio i taj Želimir Marković i Želimir Marković. Tu su se nešto zakačali oni, samo ne mogu ja nikad, to bi mogao Želimir da kažem. Dobro, i šta je se desilo tu? Gde? Sa Želimirom? I tu je Želimir ujutru, tu je pjespavo i ujutru za Čikagu. Razumeš? I onda je nastradao doktor Tomo. Kako je nastradao doktor Tomo? Pa ti kažem bre kako je. Ismišaj. Znači on je prvi čovjek koji nije bio emigrant. Pešut se krstio, kaže, ja sam kod njega bio 20 puta. Nikad nije teo ispred kuće da primi ovog, bilo koga, osim nas emigranat i to uši. Naprimjer, oni mane su se znali, te ovaj, te onaj i to. Znao se ko je mogao da uđe kod doktora Tomovića. I prvi put pusti čoveka iz Beograda, tog Želimira Markovića, razumeš? I kao zapalilo se nešto. Šta se desilo taj noć? Tačno se desilo, jeste zapaljeno i sve to. On je iskočio kroz prozor i kao pokušaj nađen u tim položaju doktor Tomović kao... Bilo oni Amerikanci, oni može da ustane, oni su vanzemaljci, razumeš, oni sve ustanove šta. Da ga ovaj povuku, da je teo da ga spase kao, pa razumeš. I kad je vidio da se guši i on, razumeš, pošto on mlađi, ovaj stariji, razumeš, to je bila njegova priča tamo koju je dao BBC-u, ne znam nijekome, nekoj policiji tamo, ne znam nije kako se zove. Da on pokusao da spase doktora Tomovića, ali nije smeo. Pomislio na sebe, ja sam mlađi onak je on bio, ja mislim da on tu možda mojih godina, nešto možda stariji, ja ne. Je izgorela ta famozna dokumentacija doktora Tomovića, video od Draži Mihajlović, šta je tu sve bilo? Sada ti kažem ovako, ništa nije izgorelo, znači to je u stvari Želimir sve pokupio. Ili se znalo, ko što sam ja vidio, razumeš, znači ove dede su još vidio, oni su svi pomrli, oni su mislili, neće to niko. A ja ti kažem, ja imam u Revi 92 sam izašao, ovaj, kao dao neki kratki intervju za Dražu. Ja tačno znam kako šta je Dražo bio. A? Šta je tu sve bio? Evo, šta si ti tu video? Video ovako, znači video sam njega u celiji, Čiču. Dražo Mihajlović. Vežan u lanci, pa razumeš. Znači noge, ruke, onako, znaš kako to, i danas je bigo u Americi, to tako, razumeš. Neobrijan, razumeš, ko što je bio, razumeš, i sve to imaju one njegove naočare.
i stoji sedi u ćošku nekoj stolici je bila, razumeš šta. I ona kad ga izvode na suđenje, ima šta je on pričao, kako se on branio, kako ovo, kako ono, kako sve. I onda kaže da su stražari, razumeš, bili da su jako dobri bili prema Draži. I to su bili Šumadinci, malte ne sve, razumeš. Ali jevi ga, ovo je vlast, ako odbiješ da nećeš, odi u pičku mati. I da je ga krcun toliko mučio, ali Draža mu je kazao, mrtav ću vas pobediti, njemu to bilo krivo. I u stvari pobedio je mrtav. Gazio ga je nogama. Draža gde je zahranjen, gde je ubijen, to je poljski WC. Znaš šta je poljski WC? Znači iskopana rupa i dve fose. Znaš šta su fosne? I tu su, da izvineš, srali i pišali ovi zatvorenici. I on ga je tu bacio, ubio ga prvo, bacio ga tu i tva, jer nije on mogao da ide, oni su ga vodili ga, ispod ruke vukli ga, ti dva stražara, neka partizana. I kad je sve to obavljeno, onak je ubio njih dvojicu i njih dvojica ima slika kako jedan preko drugog leže, a ispod nije Dražo. E, to treba naći i to je Dražo. Kako su fotografije mrtvog Draže Mihajlovića stigle u emigraciju? Vidi ovako, znači kako sam ja došao, saznao. Kaže meni Mane, sad imamo dokumentaciju, ti kao poverenik dobit ćeš tačno ko je bio cinkaraš, ko je druko, ko je sve radio tu na teritoriji Bajerne. Ko je radio za UDBA? Ko je radio za UDBA. Znači, taj Slovenac, nikad niko nije znao ime, niti sam ja čuo, pa razumeš, niti ime je kazano. Znači, možda i neko i zna, možda i ne. To se trguje, znači kako se trguje. Sve se trguje između, razumeš, ne zna si. I on je došao i ponudio je doktoru Tomoviću, pošto je on bio glava srpske emigracije za ceo svet. Znači, Srpska narodna odbrana, ona je bila na čelu sviju organizacije, zato što je najstarija. Ona vodila računa o svemu. A bilo je Ravna Gora, Udruženje kraljevi Jugoslovenske vojske u otadžbini, pa šta ja znam, ovo štabstav 501, pa ovo... Pa koliko je doktor Tomović platio fotografije? 2 miliona. 2 miliona? 2 miliona, tako sam ja. Ja nisam bio na brojanju para, razumeš? Znači, ali je kaženo, platio je 2 miliona ovo. Koliko je bilo tu fotografija? Pa vidi ovako, da ti ja kažem koliko sam ja vidio, s tim da ne mora da znači da sam ja sve vidio, razumeš, i to. Bilo je jedno 30-40 komada. Kad je bilo kapšenje ono i kad su ga vodili, razumeš, kor šumu, bilo je ti fotografije ovaki, onak. I nije istina da ga Kalabić izdobre te mili, razumeš, i ništa, razumeš. To onaj doktor od Agutinovi, da sam znao mamicu mu, jednom on je bio u Novom Sadu, da sam ga zadavio. On je dolazio na to najlon pijace tamo. Šljoko, razumeš, da sam ga zadavio. Taj što je vato Dražu. Što je Dražu, vato što ga izdajevo, majte, razumeš. Kako je moguće da je ostala tajna gde je streljan Draža Mihajlović, da se nikad... Pa nije tajna, brate mili, pa nemoj ovo, neka me sada puste, brate mili, u kos. Nema, državna bezbednost nema veze sa tim. Razumeš, uopšte se, nema ni jedan papir i državna bezbednost. Kos, kod nije sve. I te samo je, Slovenac je samo kopije izno napad. I šta je bio na tim kopiji? On je govorio koji emigranti rade za UDBU. Vidio ovako, znači bilo je... Čekaj, kome on prodavao? I Srbima, i Albancima, i Hrvatima, i Muslimanima, i šta ja znam koje sve te organizacije koje su... Šta je, svima je prodavao sve? Sve on to izno napolje, fotokopirano i sve, svima je ponudio. I svako je kupovo za sebe? Svako kupovo za sebe. Naprimjer, ja sam imao jednog Hrvata koji je bio sa mnom u lageru, razumeš? I evi ga, on kaže, nemoj Živanda da se ljutiš, evi ga, vidim da nisi loš čovjek, kaže, pošto sam ja, kaže, sad Ustaša, kaže, ti si četnik, kaže, da ne možemo mi da popijemo kafu i ovo, ono, razumeš? Čak sam mu ja pomegao, razumeš, teli ovi Arapi da ga ubiju, razumeš? A ja sam sa tim Arapima imao problema, znaš. I Arapi, da nije bilo, mene ubili bi ga. Iako je mali. Gledaj sad ovo sada ti da kam kakvi su Hrvati budale. Iako je mali da si s Majne front. Manje Lansman. Ovo je moj kolega i moj zemljak. Ne smeš to da uradiš.
gledaj sad ovo sada ti da kam kakvi su Hrvati budale. Ja kam ali da si smanje front, manje lansman. Ovo je moj kolega i moj zemljak. Ne smeš to da uradiš. I Arapi se povuku. A što su Arapi hteli da gubi? Pa radi neke trgovine, nešto se mučkalo, se bučkalo po tim lagerima. Pa ako ćeš da ti ispričam šta se radilo po lagerima... Šta se radilo? Ma to je bilo, brate mili, upadnu 100 policajaca, helikopteri, kerovi, ovo ono i ne nađe drugu. A crnci su i Arapi, oni su bili za drugu. Ja sam gledao, brate mili, mogao sam da pušim i da i kašeš i ovo i da šmračem. A šta hoćeš kod bagje, pored moje sobe bio neki bagi, crnac ga mi zvali. Mogao sam, on meni kaže, odi. Pa jesi probao sve? Ma nikad u životu, bre. A što nisi probao? Pa neću, brate mili, to Srbi ne rade, nikad bre, nismo radili. On rade najbolji Srbi, što meni najgori. To nisu Srbi, brate mili, koji rade, koji truju srpsku decu, ja bi sve pobio, bre. Razumeš? Pa nemoj sad ti meni izigravati, ko što ima mangu, pa nose kokarde i nose, da ti ne pričam, deru se, vrište Srbija, a ovamo valja drogu srpskoj deci. Odmah, bre, tu. Na svim fotografijama sa... četničke demonstracije u Nemačkoj, ti i Rade Čavdović držite zastavu. Kako si upoznao Čentu? Čentu sam upoznao tako u jednoj našoj, kako bi ti kazao, demonstracijama. Došli smo ja i taj Erit Dušan iz Mihena za Bun. I sad Erit toliko je bio veliki, krupan i jaki, ali nije imao čuku. I sad sedimo mi na željezničkoj stanici u restoranu, pijemo kafu, a neki stvarno dvojica u pičku mat, možda su i bili u Udbaši jebota, lepota. Ja kam Ericu rekao, gledaj, oni su mamu jebom, ono su u Udbaši, pazi da nas ne kraknu u pičku mat. Idu u pičku mat, jer kaže, gdje ovo. I sada u podrumu, u tim restoranu, tu je WC. I ja odem u WC, znaš, vratim se. Sad Dule treba da ide u WC, a boji se da ne idu sa njim kao Udbaši, da ga ne upuce u WC. Ja kao mani u pičku materu, mene ja sam siće i ovo ono, ti si velik, je bilo korpulentan, tebe ću kukat. I on nije smio da ide da... Tebe mogu i da promaše. Nije smio da ide da piša. I odak odemo mi tu na te demonstracije, malo ranije, znaš ovo ono, i tu su se okupljali i Česi, i Slovaci, svi emigranti koji su antikomunisti u Evropi, razumeš. Ja gledam, rekao, evo Tlebac, ono je Čenta, vidim tu kokardu, znaš što Ljubina kokarda bila, razumeš. Ja priđem, ja mu rekao, dobar dan, zdravo, brate, zdravo. I ti Rade Čavdović, kaže, jesi. Rekao, di te vojska, evo Tlebac. Ma kaž, pusti vojsku u pičku, mater, vojska je samo kad krademo i kad ovo, ono, razumeš. On sam na demonstraciji. Ne, on je isto došao, svi smo mi došli, ovi su došli iz Dizel, doca, mi smo došli iz njih. Kad treba da se krade, tu su svi. Kad treba da se demonstrira, on sam. Sam je bio, da. On je sam bio. I ta šajkača što na njegovoj glavi, to je moja šajkača. Kaže, brate, daj da imam, jer on je uvijek morao, uvijek su zafrti. Njega uvedu u avion da ga deportuju za Beograd. I doktor taj, Schweitzgut, Helmut, izvadi ga na... Izvadi ga napolje iz aviona i meni kaže kako je to dobar čovjek, kaže Rade Čavdović. A meni Čenta priča kako ga vodio na neke školjke, kako mu je dve kurve platio, kako ovo, kako ono, kad je to izvadio. Ja kažem doktor, pa ja se jadnik i bednik, mene ne fališ ništa, znaš da nisam lopo i prva. I za tebe bolje Rade Čavdović nego živan tu. Kad slušaju. Pa ovo je ovo. Koliko si mu prošao, majke? Kaže, sve sam imao, kaže, što nema ni šejka. I stoji da. Ali ga iz aviona ga bre izvadi. Razumem. Pa ja kaže, koliko ti ja dam? Ne dam ti ništa. Jer nisam imao, razumeš, njemu su davali to preko imigracije, razumeš, ne znam nija koliko. Kakav je Srbin bio Rade Čavdović? Vidio ovako, Srbin je bio odličan, ne bi, ja njemu kažem. Da li bi sad kad bi te, na primjer, Udba ucenila i kad bi ti kazala ako on uradiš to i to, ubit ćemo tebe. On je vidio ako Ljuba je bio jači i snažniji. Od Čente. A Rade je bio kvarniji. On je bio sipe, ne tako ko ti, možda malo šir. Je bio, razumeš. On je uvijek dva magnuma bre nosio, brate mili, neki put i kruško i muđe.
razumeš, znaš šta je kruška? Bomba. Da, bomba, da, razumeš. Mislim, aj sad ti priđi njemu. Pa mene hapse policija, razumeš, i kaže, šta vi radite sa Čaldovićem? Ja kažem, vidite ovako, on je moj zemljak, moje veroispovesti, Srbine, član u organizaciji sve. To što on radi, ili vi imate vi vašu policiju koju? 17 je kripo policajaca pratilo njega da ga uhvate na delu. Znaš kako je tamo, nije kod nas pre bilo. Ti priznaš, nisi ništa ni radio, ti priznaš, potpišeš i pičkom, a ti ideš na robiju. Nema, tamo 100% mora biti. Mora da te uvate na delo. Mora na delo da se, pa njega su pratili 17 kripo policajaca da ga uhvate na delu da bi ga proterali. Razumeš? I nisu uspeli. I taj doktor, Helmut Schweizgut, taj Volk Deutscher, razumeš, kažu. To dobar čovjek, jedan doktor mani, molim te, pusti, nemoj da mi pričaš. A tebe su uhvatili i zbog Čente? Pa zbog Čente, znaš koliko puta, jedno 10 puta sam. A šta su te sumnjičili? Pa sumnjičili prvo za tu torbu što sam ti kazao. Nekad ne, ne ispriča za tu torbu. Vidi ovako, znači sedimo, to je železnička stanica sad. Znaš, to je negdje sa, od gore sa železničke stanice slika. I preko puta ovako kafica, razumeš, napolju bio i razumeš i to. I sad sedimo Čenta, Dule, ta Jerić. Ja sam sedio, pa ta torba, pa tu Čenta, pa taj Dule, Jerić, pa neki grof, pa šta ja znam, ne znam nija ko je sve tu sedio, bilo nas jedno 5-6, razumeš. I oni dođu tu da igraju futbal, znaš, i onak s ovoj, znalo, čujemo se ovo, ono, naprimo on je meni teo da da po 1000, po 500, po 2000 maraka, znaš, on je znao kako se situacija. Nekam Četa, nemoj da me shvatiš pogrešno. To su prle pare. Ti si se opredelio tako, kaže, ja tebe, kaže, ne da te cenim pošten, samo zato što ja bih volio da sam tako otvoren kod ti. Razumeš? Pa jebi ga, ti si naučio ovo, ono, ja sam naučio ovo. Oni su igrali futbal na Male Goliće u 100.000. Po 100.000, bilo je više vremena. Razumeš, po 150. Dođu Minhen i kako šta? Grci, na primjer, Srbi, bilo je tu i Hrvata i Šiptara, i bratstvo jedinstvo jebeš. Da, i onak napravi se ekipa, oni se dogovore prije toga telefonima, znaš ovo, ono sve je dogovoreno, kako šta. I onda se dogovorimo, tamo teren možda se zakupi, razumeš, zakupiš teren i bez problema. I onak igraju, i koji da najviše golova, razumeš. Ili koji pobedi, razumeš, koji najviše pobjeda ima, uzme ga. Koliko je bio tamo, po 500.000? Po 500, bilo i po milion možda. Milion malo? Pa šta si ti mislio, pa to su bile opasne bre pare. Oni svaki kad bi vidio taj njen auto, na primjer, oni su tviti što dođu, oni su imali 50 miliona maraka u vrednosti auta. To su BMW najbolji, Mercedes najbolji, Chevroleti, da ti ne pričam ja šta se razumeš, kakva su auta sve bila. Svaki novi Mercedes koji izađe sa trake, Čenta je morao da ima. Čim je nova klasa, to kaže klasa, naprimjer sad je 190D, znaš ono kad je bio. Znači, kad god izađe novi Mercedes, ne mora da znači da je prvi, razumeš, ali imaju oni jebi ga svoje švabe, razumeš, klijente, ko zna koliko, razumeš i šta. Ali tu čim krenu ti Mercedes i razumeš šta trake ovo ono, znači on dobije, nema narudžbine. Jer on je napravio s njima ugovor, to i ja mogu napraviti, isto ugovor i ti svako može napraviti. Znači čim izađe, obavijestite, dođite tu i tu, ključevi, registar, ono auto, sve, plaćeno pore, sve to ovo ono, izvolite. I ti onak preko banke to njima uplatiš kako šta je. I onak tu kad smo, na ti završi to vidiš, malo prelazimo na demonstracijama. I onda kad smo došli tu na demonstraciji, tu se mi upoznamo, ovo ono, odakle si, šta si, kako si, šta si, ja kažem, kad slušao sam ja za tebe, tu kaže da si dobar Srben, da kaže, ali da ne jebeš ništa ovo ono. Ja kad vidio, ako ja kad pogodim u bradu, kod mene nema više drmanja. Kaže, taki ljudi, nemoj to, nemoj, zaboravi to, nemoj da me vrbuješ da ja nekog udaram u bradu. Ja mogu za srpstvo da udarim nekog u bradu i da pola sata spavam. E, onak smo mi poslije toga, ne mogu ja tebi kazati ko je to organizovao, antidemonstracije, neka strana obavestana služba, razumeš.
I ona reci slobodno sve sad. Ne, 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 ne znam ja ko je, mislim to znali su ovi ko je Živko Puretić, on je to znao, on je organizovao, ne znam da li si čuo za Živka Puretića. E, on je to znao, Živko je tu bio, muckara radio. I ulazio mi u neki hotel A kategorije, razumeš, tu će da bude neko predavanje, neka cuga, klopa, šta ja znam, šta će sve to bude, na kraju na, da održeš govor naš, kako treba komunistima saseći do korena pičke manje. I sad mi ulazimo unutra, izlaze jedno njih pet Arapkinja, one sa onom feređom i ovo, ali to se vidi bre, to su pičku maternu, nekog šejka, sigurno bile žene bre. A čem to nije ni cugo, ni puše, ni ljubav isto, da budeš. Jeo zelenu jabuku. I tu jabuku, kako je grizo, među te Arapkinje zavitla. A ti znaš da u hotelima vidio si ti ovdje kod nas, dimo one zavese, znaš kako to ono, dekoracije. Kad je za ti zavese iskočilo, da li je to hotelsko obezbeđenje? Ili obezbeđenje od tog šejka, ja ne znam. S onim onaj izraelski onaj automat. Ja kam si normalna majke ti da poginem, pa ja sam se zakunao, najmanje 10 mora da padne da bi ja poginem. I sad radi jedni pički Arapkinjeri da ja, da razumeš da ja sad to, si ti normalna. I tu Živko, tu taj Puretić, šta je, kako, razumeš, uglavnom prošlo, razumeš taj organizator koji je ta organizovao, znaš što ovo, ono i... Je se Čenta uplašio? Ma di se uplašio, bre, on je nikad, on je bio operisan od straha, razumeš? On se pojavi, na primjer, kaže, ne idi tu u taj lokar, kaže, tu je Murija, razumeš, on baš ide tamo. Razumeš, ali nisu smeli na njega da krenu, znači uvijek je dva pištolja. I sad ti gledaj, znači to kad bi policija tamo uradila, kad bi on promašio, ja sam pucao na tebe, ti si policajac. I sad prolazi tamo prolaznik. I ti je skiviraš i ja ubijem tamo prolaznik. To je bruka za njenu policiju, pičku mati. Moraš da budeš profesionalac, razumeš. I nisu smeli zbog tega, a on je bio bezobrazan i slobodan, ovo ono, znači on oma vadi pičku mati, razumeš, i puca. Jebe se njemu koje, možda su u Srbi prolazi. To njega ne interesuje, razumeš? E, zato su ga se bojali. I onda poslije toga, kad se to završilo, onda su se mi sprijateljili. Je te kažu... zvao da ideš s njim u akcije? Ne, ne, ne. Čak sam ja jednom kazao, kaže, Dule, jebat ću ti mater, kaže, za ovo što si kazao. Sedimo ja i Čenta i Dule, taj, što ti kažu, razumeš? Ja kao vam rekao, Čen, daj banjke ti namesti posle meni i Dule tu nešto. Dubijete nekoga? Nekog da klepimo je ovo. Kaže, nema problema. Kaže, Dule, ja mamu ti jebem. Pa što si, si normalan, razumeš ovo. Sad on se pravi da on jači od Čenta, da njemu Čenta namešta posle, razumeš. A taj Dule Jeric, on je kao bio lupo. Sad slušaj kako on bio lupo. Znači, njemu je pucano iz puške lovačke, tu nogu ima ko pesnica možeš da tureš. Njegova ruka je ko moje ovo ovdje. To je strava, brate. Mi kad odimo na kupanje na zvojica, aj bio istetoviran, znači ovdje umotana zmija i kama, znaš kako ono, sav istetoviran. I ode mi na kupanje i legnem. Ono gužo na bazenu, u pičku, mate, razumeš, oko nas 5 metara nema nigdje nikog. Mamu i mjeme u piču, rekao mi švapski, izgledaj u pičku materiju, da je nešto mi ja ne odgovaram. Kaže, nemoj da jedeš govna, znam šta da. Oni ne može, ti kažem, strava kad ga vidiš, rupa tu, bate, mili razumeš, može turiti pesnicu. Svi su bežali od njega. Pa da, i onak treba sad idem da kupimo klupu na tim bazenu, znaš. Sad ako ja stajam to naredje, vi ga stoje, razumeš. Ja kam Jericu, aj ti. Znači, kad se on pojavi, kad ode tamo... Ovi svi razbeže. Znači, razbeziš Dule Jeric prvi. Kaže, jebaći ti za ovo malo. Pa ja kao, nije, brate, što sad ja idem ovo, ono, pičku mater, ono, ko vi gledaju ga ovako, pičku mater. To je strava kako izgleda, razumeš? I sad ja njem kajem, hoću da vidim kako ti Šano, znaš šta je Šana? On je Šaner bio. On kao Šaner. A znaš šta je on bio? I si vidio Kobac kad napada
zečevi ili nešto kad juriša na njih kako beže. E, u Bajer štrase, Švantale štrase, tamo i te tu, kad ga vide ovi lopovi, onak beže od njega u pičku, on bio visok za glavu od svih, znaš, i onak ti sve kontroliše, vidi. I onak otima i kese. To što su oni ukrali. I onak prodaje. Ja kam, ajde majke ti jedno da vidim kako ti kradeš. Idem ja s toga. A, šta ćeš kaš ti idem cipele da krade? U 12 sati, znači tamo je običaj da idu na ručak i niko ne ide ni da kupuje. Ali prodavnica mora biti otvorena. I neka devojčica otvara, ostala, na primjer, za kasi, tek toliko da je otvoreno, znaš, ne ide to niko, svi su na ruku. I on ulazi unutra, on znao za tu foru. I on ulazi unutra i noši džak, onaj plavi, ako si našao. I trpa cipele. Ona gleda u njega. I on trpa cipele u džak. Po njim rafu ide. Znate, prolazi pored nje. I svi vidio, ono kaže kako zmija žabu hipnotiše. E tako. Ma nije, ne sme bre, niko ništa. A ko je pucao na njega? U Čačku, zato mu pobego. Ja mislim da njega zovu, ako si slušao za nekog mangupa, on je bio dobar i sa Ljubom, kaže, on je u Francuskoj su ga ranili, imao je pljačku banke, Kiklop. I slušao za Kiklop? Jesam. Ja mislim da Kiklop ne mogu da ti kažem 100%. Razumeš, i on je u koaliciji, ili Kiklop u koaliciji. To se zove like. Kako? Like. E, ne mogu i dati. Da, što su pucali na njega u Francusku. Jeste, brate mili. I onak je ostao reso i dođe. I on imao tamo svoje te dečurliju mangupariju, razumeš, koji su krali za njega. Ovo nas, a Dule naš, ne. I Dule, iza leđa, znači da je nije u redu, a kam ti se pička obiša, razumeš. I on tog, kako se zove? Vitke? Like. Like. I on njega sa leđa izbode ga nožom u koaliciju. I joj opet ostaneš iz Bogotale. I ona kaže nekim klincu i sad ulaziš u kafe. I ovaj klinac izađe na ne znam koliko metara, razumeš? I da ga upuca. I on uspe rukom, zato ga nije pogodio, zato ga u nogu, zato što je udario ga po puški, razumeš? Lovačka puška. I tu ga. Kaže da su mu vadili sve od farmerica, kako je bilo sabijeno. I drugi put, kako je pucao, on je ovako bio uzim. Razumeš? I onak me kroz ruku, tu kuglica koliko hoćeš, kutičko umate, sam ti da je kuglica. I ostane živ. I on i dan danas ne sve da se vrati za Čačak. Ja mislim, ne znam da li je živ taj. Je li živ? Jeste. Je. On je kazao, znači, kad god se vrati u Čačak, da će gubiti. Dobro, neće ga on. Znači ti njegovi momci oni imaju ekipu. I oni dan danas još nije da se vrati u Čačak. Zato što se bojaju, ja sam mislim da Kiklop, ali znaš, u koaliciji. A ti nudio Čenta da nekog likvidiraš? Ne, nikad. Ja sam kazao, brate vidi ovako, što god ti treba, ja sam tu. Slike, na primjer, ja fotografišem kad smo na tim demokracijama za ovo, za ono, razumeš to, damo da on ima na sudu da prikaže da je četnik. Ako treba ići da ti svedočim, da ti dotura materijal. Da je politički migrant, da nije kriminal. Da, razumeš. Nikad mi kaže, ne on, nego ni jedan. Razumeš. Bilo je u Mihenu bio neki Buca, neki Smedereva, Rajo neki, Vidaković, ne vjerujem ga ja koliko njih znaš. Živan naš, ajde s nama, ja kažem, idu ovako. Sad će vas poređen sve tu, samo da vam pokažem ko je Živan. A to ja ne idem, brate. Ti si rekao da pucaš samo za srpstvo, ni za koga. Ništa šta više, uopšte da me ne pucaš za pare, uopšte. Ma nego. Kakvi bre pare, pa ja nisam, brate mili, razumeš, preko mene je sad oću da ti kažem kad je pare. Preko mene je prešlo 250.000 kokardi u Srbiji iz Nemačke za Srbiju. Čekaj, ti si ubacio 250.000 kokardi u Srbiju. Jeste. E sad vidi ovako. Neki Pantelić, on je bio Nedićeva, znaš šta su Nedićevići, straža ova bila, znaš. I s tim Pantelićom ja sam bio super, brate mi, razumeš. I neko je to znao u Dbaši, neko je to znao, razumeš. Imaš ti u Dbaši, vidi ovako, ja sam provjerio u Novom Sadu. Udbaša koji me pustio napolje. Ja pitam nekog Miloša Nikolića.
šta znači ovo, majke mi ti kaže, pustio je meni čovjek napolje, dao mi ličnu kartu i kaže, beži. Kaže, to je naš čovjek. Ali mora je, ima platu, dobro ima ovo, ima stan, ima to, boli ga kurac, razumeš. I neko je vjerovato od Uzbaša znao da on ima gravetsku radnju i da ima da štancuje te kokarte, razumeš. On ima kalup koji je štancuje, ali to je za nas tako, kad idemo negdje na neke naše ovo, ono i to nešto. I kaže on meni, tuvici slušaj ovako, oni su se do kraja života plašili Udbe. Do kraja života su se Udbe, nisu smeli dobro. Ti si mlađen, kaže, mlađi, kaže, znam, kaže, da si okej i sve to. Meni će stizati poručbina, a ti ćeš samo autobuse. Znaš da su nekad išli da švercu za Minhen kupovali stvari, donosili ovdje, preprodavali, čuda voli, svaki četvrtak i petak, to su stotinama autobuse dolazilo, brat, tamo, razumeš. I onako ona iz Čačka, ona iz Kraljeva, ona i 3000, ona i 6000, ona i 15000, ona i 1500, ona i ona i ona i ona. I ona svaki meni napiše tu taj paket. Autobus Čačak, broj autobusa i, na primjer, Marić, Miomir. I ja dođem i kaže, jesu, imam meni lovu, 3 marke. On kaže, Tubići, to mene košta 3 marke. Ja ne zaradim ni jedan fenig, nisam ja došao da se borim da ubacim kokardu u Srbiju. I ja neću da uzmem pare. Ja kam gospodinu Pantelici. Ništa ti nisi veći Srbi nego ja. Ti se ogradi, kaže, uzmi po 2 marke. Prodaj po 5. Ili ja ovaj, ja njima nisam kazao koliko. Ti tamo kad odeš, ti njima daš i kaže da toliko, da razumeš. Šta si sve ubacio u zemlju? Sve, brate, mili novine, ja sam kazao večerne novosti iz Čikaga, razumeš? Slobodu, srpsku borbu, četničke novine, srpske novine, naša zastava, sloboda ili smrt, jebem ga, ja ne znam nija da ti ne nabravim. Sve si ubacivo u zemlju. Sve, brate, mili, nema. Imao si poverljive ljude na želodiški. Imao sam poverljive, ja njima kažem, vidi ovako, daš mi ime i prezime. I gdje stanuješ. Bio neki Slobodan iz Ćuprije, znao sam i adresu i sve to. Ja njemu kažem, vidi ovako, ja sam u stanju da dođem u Ćupriju da ti pobijem familiju ako me izdaš. Iako ne odnese što i tako, tako i tako. Jer ja nemam nikog. Meni je 69. godine kad sam se ja povezao sa Manetom Pešutio Šonak, samo nismo kontaktirali, on je mene savjetio, nemoj Tubicu da se sastavimo ništa, Udba će otkriti i najebaćeš, kaže mlaci, kaže, može da se čujemo telefonu, kaže ovako sve. Onda mi je kazao, razumeš Mane Pešut, i ako hoćeš da vodiš pravu politiku, ne smeš da imaš dece. Čekaj, ti si bio vuk samotnjak u ovu. Jako on zbog čega kaže, ucenjujte preko dece, Udba. Vlada Čudić, što za Vlada Čudić iz Mikena? Da. Đujićevac. On ima 3 čerke i ja mislim da on imao 50 godina kad mu se Mane sin rodio. Naš Maneta Čudić je, što je profesor u Mikenu. E, vid ovako, Mane ima jedno 6-7 godina, razumeš. I oni kaže, Čudić, naćeš Maneta isetskanog u komadima, u džaku, najlonskom pred vratima. Kad je umiro Vlada Čudić, onda smo uvati ovako za ruku. I kaže, Tubiću, radio sam za Udbu. Ja kažem, što sumnjate na nas mlađe, brate mili, razumeš da smo mi ubacini Udbaš i ovo ono, stalno, brate mili, razumeš kad odem negdje na kongres i ovo ono, Rajko Tomović je drugo, a Radoman Tomović, on je bio sekretar u ovaj u Dortmundu, on ima svi moj svoj ovaj, prodavnici, ovo on je bio sekretar Srpske narodne odbrane. Jesu sumnjali da ti radiš za Udbu? Pa kako ne, razumeš, i vidio ako i on se šeta, znaš, i ovaj sad posmati, ja kao Manetu, šta ovaj bre radi? Kaže, sumlja da se. I nakrije se ispostavljaju da je taj Tomović da se sastaje u Grčkoj na moru sa nekim Udbašom. Ali ti si bio, prema što si otišao u inostranstvo na obuci Udbe, da im završiš neke poslove. Znači, oni meni, kad sam ja to u Švajcarskoj počeo sa tim Rakićem i to, znaš, ovo, ono, znaš, i sad gledaj. Znači, da im pokažem, ja kažem Rakiću kako će. Ma i taj Rakić, on je bio Šumadinac, seljak, ali namazan.
razumeš, ne mora to da znači škola, jebeš ti školu to, razumeš. Kaže, vidi ovako, znaš šta će mi daj, kaže meni Švajcarci, moraš da napustiš Nemačku, ovaj Švajcarsku. Kaže, znaš šta ćemo sad da radimo? Sad ćemo, a ja imam jednog mog zemljaka, razumeš, koji ću kao ja da ostavim kod njega taj četnički propagandni materijal, razumeš? I kako sam ja kazao, kad budem ja otišao za Novi Sad, da on kasnije donese i da preda državnoj bezbednosti, da ja nisam tamo teo da budem, da sam ja ovo ono, da sam ja nasilu, da sam to. Da bi oni vidjeli to, da bi me spremili i da bi otkrio neke ljude pa da se ponovo ubaci, da dođem u emigraciju. Razumeš, što smo ja i taj Rakić, on je nepismen više nego ja, a ja imam 4 razreda osmogodišnje škole. I mi to smislio tako. Dođem ja na Edru, ovdje oni mene deportuju. Imao je onaj pasovan, našta pasovan. Šta je, kako ja kažem, taka i taka stvar, to i to, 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 to. I rekao, ja imam ja spremno, rekao, za vas papire, ovo ono sam, nisam ja smio da nosim, doći drugi čovjek. Aj, kaže, javi se tam kod tebe u Novi Sad. Znaš gdje, ja kao znam gdje, pa Pavlo, rekao. Dobro. Posle jedno 3 dana, ja mislim, ajde ne idemo opet, da ne idem tako rano u pičku, majte, ne znam kad će ovdje doći Švajcarsku. Kad dolazi u civilu, znaš, kući kod mene, kaže, mama, neko te traži. Dobar dan, dobar dan, Živan Tubić, rekao ja. Kaže, pođite sad. Ovdje sam znao, pođušno. Pođem ja tamo. Kaže, Tubiću, dobili smo od Milana Radišića kofer, sa time, kaže, dobar si. Kaže, šta s tim, a moja je familija sva komunistička. Jedino ja izrod, brate ljudi. Znači, svi su komunisti, i deda, i stričevi, i baba, i pičku mater, svi je gotale. Ja kažem, vi znate moju familiju, vi ne razumeš. Kaže, odlično, hoćeš ti da radiš danas? Dakle, mi je bi ga, mora da znam kako i šta, ne može od ti da radiš. Jebi, odeš da kopaš kukuruz, onak ti gazda kaže, imaš doručak, ručak, večeru i cigare i toliko dnevnicu. Pa razumeš. Kaže, nemaš ti problema, mi ćemo tebe spremati, razumeš, i da te ubaci. Sad ne znamo gdje ćeš, Amerika ili Australija. Nisu oni mislili Nemačka, razumeš. Ili tamo jače emigracije, u Nemačkoj nije, to samo zarobljenici bili, razumeš, a tamo su bili baš četnici iz rata. I dolazio sam ja jedno 2 puta nedeljno na škodnje. A kako ste obučavali? Nisu oni mene obučavali, oni su mene, kako da kažem, rečima, znaš. Vidio, ako mi ćemo to, imamo mi naše ljude, ti ćeš otići tamo, pa ćeš ovo, pa ono. Oni su isto hteli da ja budem pucač, razumeš? Oni su hteli da ti likvidiraš emigrante? Jeste, razumeš. Znači, imamo mi, kaže, ljude. Jesi vežbao pucanje i to kod njega? Da, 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 da. Iz čega si pucao sve? Iz ovdje tetejeca, razumeš, bilo je iz pušaka, bilo je iz svega, razumeš, šnajpericu, trebao sam da pucam, ali nisam, razumeš. I sad gledaj. Spremaju to? Da, i oni su me spremali, to i sve, kad je bilo, razumeš. A ja ne mogu više da izdržim ovako napet, jebote, levac. A napravio sam zapisnik, da ja svoju izjavu ručnu, sve da ti ne pričam, ako me samo nešto ne slušam, oni to na sud i ja 20 godina robim. Ti si potpisao za udbu? Pa je potpisao, pa šta ću, prebili me jebote, levac. Hajde da me bacio sam 5. sprata. Ti si potpisao za udbu? Pa je potpisao, pa šta ću, prebili me jebote, levac. Hajde da me bacio sam 5. sprata. Gdje da te bacio? Pa dole, vreda. Na asfalt, na beton, jebote, levo. Ako nećeš da radi za udbolno, bacaj iz petak. Ma, nema, brate, pa oni su bili tatamate, oni su ništa drugo, nisu znali tako da prete i da jedu govla, da mora tako da kažu, razumeš? Oni nisu smeli, oni nisu mogli da kažu. Jebote, levo, pa šta misliš, ovaj Tubić nije lopov, nije ovo, nije ovo, nije ovo, dobar čovjek, pa razumeš sve to.
Pa neka ga neka srguje koga jebe kurac, razumeš? Bitno je da nije lopovi, razumeš? A ono kontra bili, svi lopovi, svi prevaranti, svi džilkoši, da ti ne pričam ko ovo, ono, razumeš, to su sve bili njeni ljudi. To znaš da ti ne pričam ja, razumeš? Pa čekaj, je pošten čovjek mogao da radi za udvu, nije? Nije mogao, pa što ja nisam radio za udvu. Kako je prekinuto? A kako ti možeš protiv svog naroda raditi ako si ispravan Srbin, ako si Srbin da radiš protiv svog čekaj, naroda? Čekaj, kakav zadatak su oni tebi dali? Nisu oni meni nikakav zadatak dali zato što sam ja pobegao. Gdje si pobegao? Za Nemačku. S lažnim pasošom? S lažnim pasošom. I ja kad sam pobegao, tu sam ja stekao više. Dva čovjeka nestane iz emigracije iz Nemačke. A to su ljudi koje sam ja viđao u Novom Sadu. Razumeš? Ali nikad nije tijeli da mi kažu ni u Nemačku, ni taj Mare Pešo, ni ovo, ni ono. Kaže, nisi ti kako treba, uštamo nešto da organizuješ, pa da nam vrate kontru, kaže, razumeš? Uglavnom, kaže, dva čovjeka nestalo kad si ti došao. Ja kaže, kad si ti došao, ja kam tog i tog dana uzmimo sreda, zna da bilo 11 sati, taj voz dolazi u 11 sati u Minhen. A da, ne mogu da se setim, razumeš? Kaže, tog puta i lovi su, kad sam ja došao u Minhen, ja nazovem. I on se javi, Đorđe Banjac, razumeš, sad je pokojni, umro je, čuka ga, razumeš, znači odlaze oni polako, ja još pešaču polako. Ja zovem na tu njenu portirnicu, ne znam. Dobar dan, druže, reko, slušaj, ne bi ti ja jebao malo materi, reko. Kome ti to kažeš? Ja kam tebi pička ti materi, komunistička banda jedna. Rekao, pozdravi Đorđe Tabanci, kaže da živan tu bi sedi u Mikinu i pije kafu. I pusti se. I onda su oni oba, tap, onda se razveš, ali te što sam znao. Razumeš, možda je bilo u Ameriki, u Australiji. Jesu slavi udbaše da tu bio? Vidio, ako primetio sam nešto, znači nije bilo direktno sada je neko došao da me prebije, da ovo ono. Znaš šta su mne, to su Šiptarima kad sam ja, naprimjer, ja tu imam i tu sam izvoden i ovdje sam, naprimjer, leva strana mi izvodena, kako sam se branio od njih, od Šiptara. Ovo sam Šiptara mi napalo. A vidio, ako Šiptar... Zašto te napalo? E, sad ću ja da ti kažem. Znači, Šiptar, on ne vole Srbina, ni četnika, ni komunistu, ni ovo, ni ono. A to su ovi znali. Razumeš što je bilo u lageru, razumeš Šipaca bilo u pičku, u mater Polkovaci, razumeš. I to su ovi znali. I sad Šiptar, da li bio četnika, da li bio komunista za njega, isto on bio Srbin, razumeš. I ovi to, ja sumljam, ne mogu da to redim. Da su Šiptare UDBA poslala na tebe? 99%. Kako se to odigralo? Vidio ovako, znači ja ulazim, to ti je, na primjer, tu gdje smo mi bili, to ti je, na primjer, bila kasana vojna za vrijeme Hitlera i pre drugog svjetskog rata. To su bile kao barake, nasprat imaš prizemlje i drugi sprat. I onda kad ulaziš unutra, imaš ulaz. I s ove, sa leve strane imaš, ideš nasprat gore. Ja sam tu ušao i ni četvora na mene Šiptar polazi. Ja se vratim kad njih još četvora. Znači, brate, to je pljuštalo, brate, mili. Kaže, nema Boga, ima Boga. Ja nisam u nesve spao. Ja nisam mogao ovako ruke da skupim kako sam parirao, kako sam branio, kako se to. Da ti ne pričam, mogu i sad da ti pokazujem, da ti ne pokazujem glavu. Evo ti vidiš da mi je tu odsečeno. Nož mi zadenuli, bre, jebotale, se razumeš. I onak je tu bilo okršaj. I kako najde... se ti branio? Pa, ne znam ja sam kako sam se branio, kako sam ostao na zemlji, razumeš. A ja sam imao unutra u sobi skracinu, krate što se kaže, ali jedno cev, razumeš, i pola kese sam imao munici, razumeš. I najde neki bilder, neki Čeh, razumeš, strava ga vidit. Kaže, bratko, šta je? Jebaše mi, reko, materu, pičku, razumeš. I oni se tu razviđaju, ja izađem, uđem unutra kod mene u stvari u sobu i uzmem tu. Taj krateš, razumeš, i tu municiju, gdje ste reko pičke jedne šiptarske, majku vam jebem u pičku, oni se razvržali, razumeš? I dolazi policija. I ja kajem bratku tim čeku, evo ti ovo drži, nosi kod tebe u sobu, razumeš? Ali su oni su vidjeli ti šiptari, to znaš ovo ono i mene ovo u bolnicu, kad su mi gaće bacili i čarape, sve je bilo krvavo, ono šta da ti pričam. Znači, sve. Nisam znao, brate, mi li da u stomak primaš injekciju, pičku, mate, valjda sam bio krvario.
unutra, razumeš, ne znam. Imao sam dva potresa mozga tog puta. I zamisli, policajci nemači, dođu, prevrnu ceo krme, cijelu sobu traže taj krađer. Ja kažem, ste vi normalni, vrate mi. Kaže, imamo dojavu. Ja sada ne kažem na kamerama, ja njima pokažem, zadrljim ovaj onaj pokrivač i pokažem onu stvar. Reka, evo ga, brate, ovo ti je. Šta ti im pokaže? Pokažem onu da stvar. Da si iz toga pucao? Da se iz toga, ja kažem. Oni, znaš, ovo ono, kod nje nije tako, kod nje, da sam to nazvišljama kazao, oni bi me prebili, bre, pokrali mi noge i ruke, pičkoma. Kod nje to jebe se njima, znaš, oni se smeju, uglavnom da su oni obavili to. Nema ništa, nisu našli u sobi, ovo ono. Ali nemačkoj policiji je bio potpuno svejedno. Što se vi istrebljujete međusobno, vi, UDBA, to njih nije interesuje. I ja zovem Mareta Pešuta. Poslije jedno dva dana nisam mogao da ustanem iz kreveta, ja poslije dva dana imaš u bolnici onu za ubaci, znaš i razgovara. Kaže Tubiću, sve smo čuli, kaže, međutim ne možemo ništa, nemamo mi mogućnosti, ovo je Nemačka. Ovo su naši neprijatelji, ne možemo mi ovdje ništa da uradimo. Kad izađeš iz bolnice, premjestit ćemo te na drugo mjesto, nećeš biti tu. Kako je emigracija primala to što vas UDBA lovi i taman i kozačar? Vidi ovako, to ti je, znaš i sam, u svakoj državi taj Tito, on je toliko bio namazan. I toliko bio povezan sa tim svima državima. Da mu je svako dobavao, onda je teo. Da vas sve pobije? Smo sebi nas pobije. I Nemačka mu je u tome pomagala? Ma kako je pomagala kad on je dolazi, ono ne znam koje, 74. koje je bio ono kad je sa Vili Bradtom bio. Ono su sve emigrante pozatvarali. Nemačka policija je tolerisala to što UDBA ubija emigrante. Vidi ovako, ja kad sam dao intervju za azil, znaš šta je intervju, ko sad ovo na primjer, tako nešto tvari. Meni kaže Mane Pešo. Pre će imati državna bezbednost u Beogradu nego ti što ćeš dobiti. Odgovor. Znači to što sam dao intervju, razumeš me? Tražeći politički azil u Nemačkoj? Da sam tražio zašto, kako, šta, znači oni imaju... Odmah to ide odmah šalju, pre nego što će tebi, oni šalju u Beograd. Ili ovi njima šalju, ni njima. Znači oni sarađuju. Pazi šta govoriš. I nikad nisam dobio politički azil. A lopovi tamo u Nemačkoj, isto što radio, ovdje što radi državna bezbednost i policija, to isto radi Nemačka policija. Lopovi u zatvor, možeš da misliš kad je neko u zatvor za krađu i za obijanje i dobio u zatvor azil, brate, pasoša želanski, emigrant. A ja i taj Đokić, brate mili, taj Đokić isto jako pošten čovjek, razumeš? Samo što je prešao sektaša, sad ću ti pričati nešto šta mi je kazao, razumeš? Kaže meni Đole jednog brata, bio sam sa Isusom Hristom, a on prešao u neku sektu, znaš. On samo gleda da ima love, jebote, lebađa. Ja kao, pusti, brate, mili, to u pičku, izdržat ćemo, teraju uz mene i u pičku, mati. I šta je bilo? Pa kaš, pričali smo ovako, sedjeli i pričali, znaš. Rekao, jebote, lebađa, sve prolupa u pičku, mati. I kaže, preko njega, ne zna kako se to poveže sve, razgovarao sam i sa Bogom. A mi u Frci, vrate, meni tri dana produžuju boravak tamo, znaš, pa opet poslije tri dana ode pa produžavam, a njemu, zato što imao familiju, njemu produže mjesec dana, mjesec i po dana. Ja kažem, kad će sad biti za Isusu Hristu? Ko zna je tu? Ajde, reko, majke ti, kad budeš razgovaro, kaže da nam sredi te papire jednog jevota. O Isus Hrist da vam sredi papire? Pa je on normalno, vrate mi. A zumeš? Kako ti možeš štediti s Isusom Hristom? Ja sam hrišćanin, verujem u neke stvari, i u tog Boga, i u to neku silu u redu. Ali da ja sad sedim, brate, ili s Isusom Hristom... Čekaj, dobro, ajde da se vratimo na UDBA-še. Kako si ti prepoznavao UDBA-še? Pa nisam ili ovako mogao da ih prepoznam, znaš kako su oni bili. Oni su jako se elegantno nosili i većinom su bili krupni. Pa razumeš? Imali su... Znači, nikad nisu gledali, na primjer, ko drugi ljudi. Uvijek su nešto se špijali. Da, nešto, razumeš, i ovo ono. Naprimjer, ja sam dao ni cinkaroš, na primjer, u Mihinu, pa jedno ni 30. Razumeš.
I kad je to malo krenulo nabolje, kažem ja jednim nekim Grbiću. Grbiću, jebaću ti mamicu, pobiću ti familiju i su mamicu ti jebem u pička, znaš zašto ti ti fala? Zvali su policiju, u policije u Novom Sadu da pokažu mami ovaj kasetu što si ti snima. On dođe u crkvu i snima sa kamerom, profesionalno kamerom, novinar, to je tako ko ova, razumeš? Samo ne smeš ti ništa, brate, to je Nemačka. Oni kažu, idite vi u Srbiju pa se vi obračunavajte, razumeš? Ovdje ne smete ništa, razumeš? I ja sam te koje su znali, znaš, tako neki put matretirao, neki put ne. Ona su jednom, to se poslije dokazalo, bačena na hrvatsku crkvu, bačena bomba. I ispičano tamo četiresi, šta je znam ovo. Ono je bili osumničeni ja i Petar Milatović. Ostroški. Ostroški i taj Đokić i ovaj Vlada Čudić. A znaš da je Vlada Čudić jedno pokušavao atentat na konzulat u Mihenu, znaš za to? E, i sada Vlada Čudić komandant, a mi smo njegovi. Dođi me kod nekog Grka i evo je to levac, kažu, bratku, šta je? Kaže, bila policija pokazivala tvoju sliku, raspituje. Odem kod ovog, sam ja Čudić. Halo, komadante, ja njega zva, tako sam ja njega zva. Kaže, dođi odmah kod mene na kafu. Znači, nikad telefonu nisu pričali. Kaže, slušaj, ja sam šef za paklene mašine, a vi ste, kaže, pored mene, osumničili su mu, neće oni nas zadirali, nemaju oni 100%, razumeš? Ono su lepili po klubovima, po crkvi, po ovo, ono, davali nagradu da ko otkrije ovo, ono. Ja kajem ovim neki, prijavite mene ko vebe pa ćemo podijeliti u pičku matera, razumeš? I jedno mene poslije jedno dva mjeseca zove Čudić i kaže, slušaj, legla je stvar. I on je bio veći, ja sam bio migrant, ali sam ja, kako bi ti kazao, naš. Bio on ipak bio, ja mislim da on za cijelu Nemačku bio, on je Đujićevac, znaš, da on za cijele Đujićevcu, znaš da se Đujić, bio, mi bili raskolnici, a Đujić bio zagranični. Reci mi, Ljotićevci su na vas četnike gledali sa podcenjivanjem. Nije, vidi, ja sam da sve, ja to me pitajte da sve, ja sam im bio jako dobro, razumeš? Izlazili su u Karlovci u neke srpske novine, znaš da su izlazili novine. I on meni uvijek, kad god dođe, on meni donese, evo ti tvoje novine iz tvojih Karlovaca, razumeš li ovo ono. Njegova žena Ruskin, živa mu žena još, razumeš. I uvijek ono, znaš, Bog zna kako da mi se javi i sve ovo ono. Taj Živić je malo bio, i čeka Vlajko Vlaković, ne znam da li znaš, on je bio urednik i iskar, razumeš. I onak je bio, ko još ono tam bio. Oni su bili mnogo obrazovani od četiri. Kako ne, brate mili, oni su i školovani, jebi. Oni imali debele penzije, jebi ga kurva. Razumeš? Četnici su bili sirotinja i proletarija. Seljaci šumadijski, brate mili, razumeš? Znaš kako su mene zvali? Na primjer Čunić. Te si kaže četnik iza bundele. Pa ja kao nemoj jebi. Kako si ti četnik iza bundele? Pa di će vode sve ravnica, kaže di si ti bio četnik, majke ti. Kako ti možda budeš četnik? Kaže, kad tu samo kukuruzu i bundeve, pa ja stanem iza bundeve i metem pušku na bundevi i kad raspiznem, reko oni dole, razumijem. I onda kada te zvao, kaže, četnik iza bundeve. A kako si ti uopšte postao četnik iz komunističke poreklo? Pa vidi ovako, iz komunističke, na primjer, naše poreklo je dole od Sjenice, razumeš? I mi smo se uvijek tamo koji svaki borali s otim, na primjer, moja familija pobila neke tursku neku svadbu, pičku maj. I Bežanija, razumeš? I tako kad smo došli ovdje i dan danas u ti Mošorinu, odakle ja potičem, razumeš, Mošorin to je jedno selo kod ovaj, tu Novog Sada, razumeš. Tamo smo mi najpošteniji, ali ne smiješ se s nama zajebavati. Znači, ovo dobiješ po tamburi. E, taki smo ti. I tako da sam ja, ostalo mi to i ne. Svi su kaže, kako ti kao taki lala, kaže, tako da si dobar Srb. E, reko je, evo vas, kako ja imam veze sa lalama? Lale su Holandije, reko je, vi ga nisu lale ovdje i tako je. Srpska priča, da li će Srbija biti oslobođena, jesi mislio da... Znaš šta sam ja mislio? U stvari,
Čak šta, posvedali se migracija radi Miloševića, jedni su kazali, evo, kaže, vođe komandanta koji će izvući srpski narod, znaš da on ima priču, na Gazimestanu, ovo, ono, da ti ne pričam, brate, mili, znaš ti bolje nego ja, ali umeš. To je bilo, razumeš, Đujićević je bio, pop Đujić, on je, ne mogu sad da ti kaže da bi sad to kazalo, razumeš, sad kaže, ti si dao, kaže da me neko udari po nosu, ali on se malo te ne bio opredelio za Miloševića. Đujić. A eto kakva, kad je dao doživotnu titulu Vojvode, dao Šešelju, preto mi. A možda je to isto? I Milošević i Šešelj, ista priča. Pa ista bre, oni su isto pričali. To je sve bilo, vidio oni, svi oni Vuk i ovo, to je sve bilo jezgro državne bezbednosti. Razumeš, Jović, ovaj, Komljenić, Raketić, Dejan Lučić kao trebao je da ubio Vuka, znaš što oni pričaju između sebe, kako je ovo ono i tako neke pizdarije, razumeš. Oni su bili svi i onak je tata kazao, e sad svi osnivate stranke, da ne bi neko dobro, jedino Koštunica mogu ti kasti. Ja sad ti kažem, ovo je zabeleženo na kameru, znači nema laži. Sve će isrušiti Koštunica, ali možda će potrajati vremena. Ovo što Koštunica nema Evropu, pa znaš ti šta je Evropa, bro? Šta je, bro? Pa truhuler, bre, obično. Kod nas sad nema benzina. Mi imamo u Rumuniji tankujemo benzina na pun i napravim rezervar 200 litri i švercem prodajem ovo. Švaba nema benzina, on sedi u stanu i umre u stanu. On ne zna da se snađe, oni su glupi, brate, oni samo televizor i posao i piju pivo. Petak, na primjer, do 12 sati radimo. I onda kad petak, pola 12, ja kažem, izgleda će da pada kiša. Oni popize, zato što nije lepo vreme da idu u Bijegarten, oni kažu u Bijegarten u baštu za pivo, da piju pivo. Eto ti je Švapsko. Pa dobro, ipak si ti želao da pobegneš iz Titove Jugoslavije na zapad, da osjetiš taj sladak život. Vidio, ako to sam kao mlađi, ja sam, nisam ja, da ti kažem, sad planirao 69. da idem ja u emigraciju, to je glupo kazati, ja znaš. Nego jebi ga, znaš, dođe onaj, sjećam se u Mošorin, došao neki Ratko, on je neki bio futbaler, došao mu brat rođeni, razumeš, kupio mu kuću, znaš, on tako bio proleter neki, jebi ga, nije imao ništa, bio dobro igrao futbal, znaš, i onda jebi ga, jurio kurve, znaš, pio ovo, ono. I zapustio se, nije imao šta, i brat mu nije se bavio politikom, znaš, vjerovatno bio ekonomski emigrant. I dođe u Mošorin i kupi mu kuću u Mošorinu, razumeš, i sve to. Mercedes neki, kabriolet u pičku, majte, razumeš, to nikad neću zaboraviti. I tebi se to svidi, hoćeš i ti? Evo te, levac, sad ne mogu da se taj, mi smo neki kumovi bili dalje, razumeš. I ja sad okljuvam se oko te kuće gdje je kupio, znaš, ja vidim, znaš. Zdravo kume, znaš, sad ja ovim bratku. Ja ovog ne poznajem njegovog brata, razumeš. O, kume, ajde unutra, znaš, ovo mi je brat. I ja pitam njega, može tamo da se nađe posao neki, ovo ono. Kaš, kako ne može, bre, ima posao, samo hoćeš da radiš ovo ono, razumeš. Ajde, kaš, drugi put kad dođem, ja ću nešto. Ja nisam mogao da izdržim, ja zimim. Pre toga nisam pobjegao, normalno dobio pacoš i ovo. Pa dobro, ili ipak se vratio bez igde ičega odmah? Vidio ovako, znaš šta je klinac, ja sam imao 19 godina, nisam se ni brio, je otišao tamo, brate, mili, gledam. To je sve za mene bilo čudno. Nije to današnja vremena, danas klinac ode od 19 godina, u stvari od 15 godina zna prefektno kompjutere, da ti ne pričam sve ono. Ja ništa, bio u Mošorinu, brate, mili, čuo svinja na salašu i ovce i krave i da ti ne pričam, ali te ne jebi ga, razumeš. Džilkošu, seljački, razumeš, eto ti razumeš. Kad dođu te prije, jurio prije, razumeš, neki prijatelj, ako se suprotstavi, njega krknem u bradu i završeno ti to, znači, e tako ti to. I odim tamo i što ono kaže, jebote, gledam ovo, ono, razumeš. I nekako, šta ja znam, nije mi se to svidjelo, znaš. Šta ja znam, dok sam imao para, trošio sam to. A tri puta si pokušavao u Nemačkoj? I tri puta nisi uspio da se obogatio? Pa možda je to sam Bog, brate mili, tako neke stvari, razumeš, možda je sve to tako bilo, razumeš. I na kraju sam ispao, znači otkrio sam, sada mogu da dokažem ovima Kosovcima, samo da hoće, ja mogu da im kažem ovo je, ovo se snima.
neka izvade tu arhivu Dražinu, brate, ima original sve. Oni te Engleska, te Amerika, te na kraju Rusija, znate, ovo ono, nije istina, sve je u Beogradu. Dobro, ali zašto tri puta nisi uspeo da se u Nemačkoj skućiš? Idu ljudi po 10 puta, pa ne, gdje žene se ljudi po 20 puta, pa 21. put se oženi i funkcioniše, brate. Tako i ja, odem, jebi ga nešto, frk, ono, izbo sam ono Hrvata, pa sam morao bežaniju, razumeš? Zašto si izbog Hrvata? Vidio ovako, znači radili su na jednom hotelu, oblagali neku fasadu, radili, znaš, ovo, ja sam bio Srb, razumeš. Bio je jedan musliman, ovo drugo sve Hrvati, razumeš. I ja čutim, jebi ga, gledam ja svoje posle, to je bilo dobro plaćeno po kvadratu, razumeš, zarađivali po 3000 maraka, jebotele, to je bilo... To bio velika pala. Hvala, bre, kako bre, ne. Bio 12.000 u ono vrijeme, bio 2002 BMW nov, razumeš. I sada kad se desilo to, još oni kažu meni prije toga, ajde se kladimo, rekao, jedite govno i vi hlađene naše. Ja mislim 100% Vojvodina gubi, ko će biti ono da Hajduka spiči u Splitu. I meni jedan kaže, danas ne znam šta je, pič, ja mislim da je Smederevac. Kaže, znaš da Vojvodina krknula 4-1 Hajduku u Splitu. Majki, jer majka. Ja znam gdje oni odsedaju koju kafanu. I ja tamo rekao, šta je bilo? I on onoma na mene. Jebem ti mater srpsku, čak su mi štovali materi četničku i Titov jebali materi ovom i onom i sve. I oni krenu na mene, ja imao neki nožekonju, razumeš? I jedno dva puta, samo sam ga pored, nisam teo našo. Mislio sam, ipak ja je malo mu zakačio slaninu, razumeš? I tu dođe policija, ovo ono šta je njega primac u bolnicu, razumeš šta je bilo, kako je bilo, razumeš, mene saslušaju, pita šta je bilo, ja kažem šta je bilo. A oni verovatno da imaju informacije, čak i možda šta i prekontrolisali, razumeš, vide meni pasoš iz Novog Sada, Vojvodine iz Novog Sada, ovi su bili negdje Livno, Duvno, to su najzagriženiji ti jeviga, razumeš, to je tamo Split. I to su se po Karabasu, ja kad krenuli, ni 6-7 jeviga, oni bi mene ubili da ja nisam, razumeš. A ja nisam vidio, mogu sam ja u stomaka da ga pustim creva i završao, razumeš? Ja sam ipak ga malo sa strane ga samo bocno. Znači nežno si ga ubo samo. Molim? Nežno si ga ubo. Pa jebi ga nežno, šta misliš da sam ga krknuo u stomak da sam mu pustio creva? I tako se i tad vratio bez Mercedesa. I bez Mercedesa tek posle, znaš kad sam počeo da vozim auto, razumeš? Kad sam se oženio. Kad sam se oženio, evo onak sam se smirio, povuko, auto, dođem kući, spavam, posla sve. Prije toga, stalno bre, nešto zavirivanje, ko je, šta je, idem kroz neki park sa posla, razumeš? Znaš, pa onda ti jebiga imaš neko, jebiga, imaš ovi manijaka jebiga, znaš, jebiga, ko recimo i kod nas, koji zavirivaju, znaš, iza parka, ako neko nešto, znaš, da napadu seksualni tipičke, ma ne znam, nije, znaš. I ono mi se mamu nemam ovime me čeka, znaš, ali bio sam uvijek naoružan. Čekaj, u Nemačkoj si... Pa siti mi to, pa neko mene zatvori radi pištolja, jebe se meni. Stalno pa, si... Ako mi pa stalno, po Mihinu si stalno išao na... Stalno, brate mi vidio. Šta si imao od naoružanja? Devetku, beretu. I to bilo Nikolana, brate mili, ko ogledalo. Jedno odem je u jugoslovenski klub. Oni tamo kad su vidjeli neki Dragan Urošević, možda se slušao Dragan Urošević. On je bio predsjednik jugoslovenskog upravo. Jebi ga ja ne znam, evo mu ti mater, naš imao ja neku jaknu, a ovdje mi je bio pištolj. I kad sam se ja nagnuo, ono kurac, poznalo se ti mater. A to svi Srbi opet govorio. I meni jedan mali Milence pokojni, jedan moj Novosiđan, dečkić mali, ja sam imao šlifuo te moje poletarce četničke, razumeš. Kaže, čeka, Živane, nešto sam čuo, kaže, da se zvali, kaže, policiju. Ja kažem, Milence, evo ti ovoj beži napolje i sakri negdje i vrati se nazad. Razumeš. Ja to na motorka njemu dam i on ode, izađe napolje negdje, sakrio pod neki auto, tamo sakrio pod gumu, našli ovo, ono. I on samo što se vrati upada policija. I dolazi kod mene i kaže, Endeho, ruki u njih. Pretraže me, gledaju, malog Milenceta gledaju. Rekam, čemu se radi?
kažu, imate pištolj. A ja opet onu stvar, već da vam pokažem pištolj. I vadiš od kočara šlic odmah? A nisam onog puta, ja njima kajem u koči da vam pokažem, ja ću vam pokazati, brate, ili razumeš? Tako nemaju Nemci, tako samo sad imaju pištolj. Čekaj, kad god ti traže pištolj, ti odmah... Ja odmah, kao, majke mi ti kada to se desilo jedno 5-6 puta. I odmah ga izvadiš, kaže, evo vam pištolj. Ne, nisam svaki puta, jebi ga sad ga i ti ga dajš odmah. Znači, oni su se Nemci nagledali u pičku materi, razumeš? Nego tako, znači, kad god nešto ja kažem, mogu da vam pokažem pištolj, bez problema. Znači, Nemci, oni to tako. A je ti žao što se u Njemačkoj nisi obogatio kao drugi gastarbajt? Vidio, ako napravio sam ja para. Znači, ono kad sam vidio da nema leba od toga sve, šta ovdje rade, ovi brate mili, Vuki kompanija i šeferi i ti, bukatori i ovo, ono ne da sam se razočarao, ljudi su neki su umrli su bre od toga. Đujić je umro od toga što je dao Šešulju doživotnu. Tito u Vojvodu. Od toga. I šta da ti kažem? A ja ne da sam, ono kad sam vidio da nema leba od toga ništa, razumeš? Onak nađem jednu ženu, imala dvoje djece, muž imao od braka, ja sam tu djecu branio, razumeš? I s njome. A je ti žao što je srpstvo poraženo? Ne da me žao, nikad neću preboleti. I hoću da nastojim, samo ne mogu ja sam, brate mili, to treba organizacija, vi pametni ljudi, vi koji imate televizore, koji imamo deci uvesti poseban udžbenik, da se uvede u školu poseban udžbenik po pitanju srpstva, ko su Srbi bili, šta su Srbi, da, kakvi su, nikad lopovi nisu bili, nikad nisu prevaranti, kako je Srbin ratovo, zašto je ratovo i tako neke stvari. A ne, brate mili, ko ovo što pišu. Partizani, koljači i ovo ono. Meni nikad niko nije kazao, ja sam zahtevao u Njemačkoj, ja hoću da budem pucač i čistač. Nisu me oni nagovarali, nego to je bilo moje. I ja sam dao ideju, ja kam ja hoću, pa neka bude šta bude za moje strane. A ne sad ko što su pisali tu novini, što su kazali, oni vrbuju ljude. Pa ima ljudi koji su dolazili, imaju radne papire, ovo ono, pa dođe tako. Oni kažu, nemoj dolaziti više, imat ćeš problema, imaš familiju, imaš djecu, ovo. To ti ja kažem. Znači, tebe to niko nije tero da budeš pucač i čistač? Ne, ja sam dao predlog, ja sam kazao, ne može više da diže ruku niko na odbrate, mene na nas. Razumeš, ja sam spreman da se žrtvim, ako treba budem kamikaze, kamikaze i pičku. Bio sam spreman u ono vreme. Ti si bio srpski kamikaze. Da se opaše, brate, mili. Da se opašem. I da krkem negdje, brate, među komunistima. I šta mi Bog dao? Letiš u vazduh, najverovati da bi u raju otišao i sam pošten jedu da razumeš. Razumeš, a oni otišli svi u pakao, ti koji su sa mnom i u pizdu materi. I šta će da vedeti?